Slušao sam na Space-u, evo već, ne znam, sinoć 6 sati, preko Tesla Vision i Zeleja, Zorana pilota. Ne znam šta, oni se prijavljuju, Tadić 6 sati. Pa me Zoran pilot zabranio da ja šaljem tamo one komentare u živo. Pa sam ja onda promenio način i kako da ostavljam, ne kao ja, Cmok Toronto, eto Toronto. I Tadić se javljao i ne znam, tu su neki doktori bili u Space-u. I onda jedna iz Amerike, ja mislim da je ona prijateljica pilotova i ovaj jedan domaćin. I bio je jedan doktor, bio je jedan koji onako, ne znam koliko ti ljudi imaju godina, ali je imao neki zdrav razum. I ta sad iz Amerike, ovaj je pitao, odakle se vi javljate, kaže iz Amerike. I sad ovaj normalno nije glup toliko da je pitao odakle. I ona je imala par zahteva, zašto ne rasejanje, imigracija i tako dalje. Onda je ovaj neki drugi malo bocnu u dupe. I ona ispriča sve najgore u Americi. Korupcija, kriminal, droge, bogati, sirotinja, gladni, tamo, ovamo. A ne znam koja je to ekipa koja navodno kaže samo da njega nema. Mislim, samo da naroda nema, onda će nama svima biti lakše, valjda. Pazi, nije ni plavo nebo, plus dva je popodne. Ja sam bio na plaji i u solarijumu sam sam malo uvatio sunca, onako da mi i brkovi pobele. Hvala Bogu, kosa. Kosa se ne da. Čupam dlake iz ušiju i iz nosa, kad mi je dosadno. I onda ona... I nije me mrzelo da, evo, 6 sati sam i pičio te neke komentare koje normalno Zoran pilot Tesla Vision. Tesla Vision zabranio moje komentare. Ko će da pobedi? I malo me plaši to što svi pričaju da neko će tamo nešto da kaže, vi ste mene ukrali, gospodine predsjedniče. A Đorđeta Vukadinović i Sombor malo se ugojio opet. Biće u pravu, Vučić dobija jedno 63% predsjedničke izbore, dobija 53% SNS u Skupštini, u Beogradu, Šapić dobija sa 50%. I tu će da se lome onda u Beogradu. Ja ne znam ko će koga da lomi. Jeste hteli truli kapitalizam? Jeste dobili trule lidere? Taj Tadić kaže da ima, ne znam, ja ne vjerujem da ima 65 godina. Kaže, ja sam ušao mlad u politiku pa su me hapsili kao studenta. Držali su me u Padinjskoj skeli, teo sam kažem Padinjajskoj skeli sa Albancima i onda je on tu za par sati naučio albanski. I on sad meni objašnjava kako je vredno boriti se.
Ma dobro, ne meni, ali pokušavaju. Kaže da je on borac, da podržava narodno-oslobodilačku borbu u 21. veku, 2020. I on se sprema za sljedeći 4 godine da... Evo, prođe mi ova Finkinja koja valjda radi noćnu smenu u liquor store. Mahne, a ja nisam mogao da mahne. I sad je ljuta. Ja sam za Srbiju. Uvijek bio. I ja volim Srbiju. Ja volim srpsku svest. I... To mi je najveća ljubav, tako da... Pošto mi je zadnja bila Radojka Srpkinja tamo iz Luštice, Čikaga, San Diego, Havaja, moja Radojka je meni rekla, ja te volim kao Srpkinja. To sad izmišljam. Međutim, kao što, ne znam, ja nemam Facebook, ali imam YouTube. I onda mi, ako ste privilegovani, to na srpskom se kaže, ako imate pristup za džabe od YouTube-a, i YouTube mi ta analitika pokazala da je Đorđeta, Đoka Vukadinović u pravu, men. Tako da... Ali ne, nije to radio da bi bio poslanik u Narodnom muzeju ili bio direktor Narodnog pozorišta. Tako da... Pitam se... Kad će ovi drugi koji samo da ovoga nema da objave njihov poraz. Evo, zađe sunce. A, jao, men. Gledam nemački fudbal, plus jedan, svi u kaputima, u jaknama. Gledam engleski fudbal. A Oskara po prvi put u životu nisam gledao. Tako da... Volite Srbiju, volite sebe, ja volim Bojanu, ona voli mene, ja volim Radojku i nosim masku još uvek, kažu, sasvim slobodan. Dok ne mogu kao i pre da odem na Kubu i da me spale tamo pijanog, ovo nije sloboda, niti ovo moj izbor. Nikola se valjda vratio, Nikolaj iz Kube, kaže nema turista uopšte. Živela srpska svest u Torontu. A ovi u Njujorku i u LA-u su već buđavi. Pazi, oni su počeli da buđave... Da, i jedan kaže, mi smo svi krivi u tom space-u. A jedna intelektualka kaže, ona gleda samo N1 i strane kanale. Ja napišem u komentaru, ja gledam N1, ali na bosanskom. U tome je razlika. I krivi su oni koji su vas napravili takve. A vi ste zaboravili svoje roditelje. A vaša deca ima, ne jebu vas ni za što. Znači zbog čega? Jeste izdali svoje roditelje.
A oni su trpeli. Tako, Vučko, Dačiću, Tomo, Fila. Vi ste moji heroji. Od danas i za mene ste vi pobedili. Ako ova bagra, to čujem stalno, ovi koji su za demokratiju, posle 22 godine nisu mogli da mene izbacili, hiljade ljudi izbacuju, ali ne veze, bili ste na vlasti i sad jedite govna sledeće 4 godine, pa se organizujte, ali tada ću, čitaću te u čitulji. Ni politika neće da objavi tvoju čitulju, ali će Vučić da dođe na tvoj grob. Sad, tu negde u avgustu. Moj profesore, moj bivši predsedniče, nikad to nisi bio. Izdao si sve, sebe, svoje norme, svoj moral, svoje dupe, svoju ženu, nas. I ti sad imaš petlju nešto, ti da mi kažeš. I ta cijela tvoja ekipa. E, vi ste sramota za Srbiju i za srpsku svest. Žao mi je ove muzike što je svira, ali živjela srpska svest u Torontu. Toronto je za Srbiju. Šest sati sam slušao sinoć, taj neki space. I sada sam proveo, sedam dan ovde, sad je dan kad je sedam uveč. Proveo sa Rodgersom. Oni su moji provajderi, kao tamo neki sa zapada kod vas. Šest sati, šest ljudi. I šta me je strefilo da ovo snimim? Kaže, dok čekaš pre nego što puste muziku, kaže, poruk. Dok čekaš, kaže, poruka, a to je nova, ja od njih nisam zvao, oni su mi ko Google, sve su mi dali, sad su mi dali i 20, ne znam, popust neki, pošto sam senior citizen sa zubima jebote. I, da, kad sam rekao, i sad ovo je trudao da bi ostao na vlasti do 2025. Napravio je deal sa ovim mojim NDP. Oni su kao, u stvari, da, oni su kao za radnike. I sad, koji je deal? Trudao će da kupi, ne znam, te nove američke avione, lovce, bez duše, ali ne vezme, za ne vezme, 300 biliona dolara, jebate Boga. A ovaj moj NDP socijalista, inače je on Indus neki, nije Indus, on je neki, ne znam, ima tu nešto na glavi, oženio se i... Za ta 23F, ne znam šta kažu, fucking ne znam šta kažu. I mi smo dobili, navodno, za 2025. Mi senior,
mi seniori ovde u Kanadi imamo penziju, pa evo, $1200 je prosečna penzija. Ja imam nekog radnog staža na filmu, pa mi je penzija $1900. Međutim, loto nije da igraš, nego da se nadaš da ćeš dobiti. I kad smo ja i moja cimerka dobili ovaj državni stan u centru Toronta, mislim, to ponavljam, u kraju gde sam, kad sam došao u Toronto, tu sam došao. Kad sam radio na filmu, tu smo sve imali, snimali. I kad sam došao u penziju, neko me zove, kaže, vi ste podnali zahtev. Za državnu pomoć. Evo, dobili ste stan. 85 The Howard Street, početak Church Street. I ovde sam već 5 godina i sada tražeći, evo, ne mogu da se naslonim, ovde sam imao jednu fotelju. I tada sam rekao, a i 5 godina već govorim, kako me to sreća strefila, majku me jebe. Ja sada, pošto je subota, cimerka opro pepeljaru i svaku cigaru koju stavim, ono laga neka u pičku. I mene i sunce prevari danas. I meni cimerka kaže, pa znaš, pazi, koliko smo mi srećni ljudi, jebate. Ona mene pita, ja kupujem ovo neko normalno mleko, kao i ranije mleko. A ona mi ne pravi griz, više, ne znam. A ona plaća, ne znam koliko, i sada to je mleko bilo, ne znam koliko. I nisam teo cimerke da pričam. Ni o sebi. O toj jednoj sreći da smo živi, a ne života radi. Nego koliko je meni Bojana skrojila sreću. Bez Bojana ja ne bi znao, evo i sada imam cimerku i mogu da pišem, radim, snimam, što god hoću, pun sam love. Imam protezu i gornju i donju. Samo još ostalo 3 zuba da me zabolim. 3. Donja ova jebata. A verujte mi, ono ranije kad se napijem, pa ne napijem, nego pijem, celog života pijem. I kad mi dođe muka, znaš ko mi je prišao prvi put kad sam se napio i podneo mi beli luk pod nos i pitao mi da si živ, jebate. Tada sam se prvi put napio. 14 godina, a znaš ko je to bio? Keva mi običi šamar i ode da spava. A otac moj, Miloš,
moja Desanka, moja Radojka, moja Snežana, moj Nikolaj, sve ove te ljude koje spominjem, opstali su. Da budu ljudi, a tek šta ih čeka? Eto. I zove me Peter, kaže, hoću ti kupim čekoslovačko pivo. A ja tamo došao kući, teo sam onako do sedam, opet sunce, plus sedam, jeba. Izašao narod, subota, pijaca. I ovaj rekao, uzmem onu malu pljosku. I probam. I prođe ova moja lezbača. To nije kao, znaš kad kažeš, Srbin. Ja sam od uve govorio Dušan Srbin, ali u ono vreme je bilo, dakle si, Jugoslavija, Dušan Srbin. I kad, da, sa Peterom, Peter me zvao, kaže, ajde ti kupim češko pivo. A ja se tek vratio, smrzao se, a zbog Petera, ajde. I odem u park i bi on bio u Meksiku, ne znam, ovde se zida mnogo, tamo, vamo. Kaže, pa rekao, Peter, a da, i onda mi kaže, on je predsednik Švajce. To me Cimerka ispravila, kad sam mu rekao, šta? Na telefonu, Švapske, ne, kako je rekao, on je predsjednik Švapskog, nije Švajser, ne, udruženje. Rekao, i onda se tu nasmejemo, ispričamo i tako dalje, i kaže, pa šta rade penzioneri u tom Švapskom, nešto naš, Š. Na Š, vizi, Švajcer. Ma ne, Švajciger, ne. I onda, rekao, jesu ti tvoja majka i otac iz te bivše Jugoslavije u Slavoniji rođeni, opet o njemu. Ali šta mi je interesantno, kad mi je kupio to češko pivo, jedno pola litra, jebi ga, košta 2 centa i 30, ne, košta, sada košta pola litra češkog piva, košta, šta mi reče, jebate. I onda ja iz... Popili smo zime, Aleksandra zove tri puta, kaže, nema internet. Ja sad, ajde, obećao sam, kupit ću mu ta dva češka piva, jebem li ga, od pola litre, od, ne znam, koštuju $4, ne, tri, nešto, ne znam, ne vidim više. I... Uđem u likir, šta zove, Aleksandar kaže, nema interneta, opet. E, rekao, evo viš. I onda da bi uzao Nemcu, a onda mi sve ispričao šta se događa, dok sam pio njegovo češko pivo.
Ja rekao, uzet ću votku i mi smo se pozdravili, on nije inače homoseksualac kao ja. Ja volim samo sebe, jebate, i onda sam shvatio, ja sam homoseksualac. Homo. I... da... ima tu još nešto, ali... ja ljublju moju Bojanu. A Bojana je koja mrzi sebe. Pa se zavolela u smislu može da bude i kuče, i mače, i papagaj. Sada kada sam sama, mogu da budem što god hoću. E, to je taj jedan moment. Moment. Sve se vrti u krug i šta je... opet... piče me reuma, jebate. A pazi, mogu da pritisnem ovaj palac i da kažem stop. Šta ako mi se desi reuma na kurcu? Da li da se sećam, da ga sahranim i da kažem da mu obesim da mu obesim neki zlatni orden ili da pitam te sve moje koje su kojima sam ja bio njihov. Ja znam jedno 2800. A Udba zna jedno 3. I ja kod Udbe, pre nego što su Amerikanci uzeli, pazi, šta su Amerikanci radili, ubili Indijance, ali šta su nama radili, mislim, oni su, ovi naši su sačuvali. E sad, Amerikanci kažu, ne, te sve komuniste iz Srbije, iz Bosne, iz te Titove Jugoslavije, vi morate da zatvorite. A mi imamo spise koga, a koga ne. E sad, ta priča za neke naše Srbe, da sam ja pobegao, ja sam došao da se borim za samog sebe. Eto, i spasio sam, a da, ova kamera snima, da, spasio sam sebe, man. Aleksandar, Frederik, Nikolaja, Snežana, Krez. Spasio sam sećanje na vas. Spasio sam i Žikić. I onda, kad se... nema onda votke više, a imam cigare. I onda, kad se to... pokušavam to da objasnim, Aleksandri, taj ceo osjećaj kad se desi, šta se desi? Meni.
da upaljač radi. A dvosoban stan, evo, dok nisam otišao u penziju, mi smo plaćali, ona i ja zajedno, mislim, cela suma, $123. Centar Toronto, moj bivši kraj, neko me vratio, jeba. I ja sad u tom kopanju, mislim, nije sreće, nego je vredan se živeti, evo. Dvosoban stan. Evo, ja ne mogu da verujem, igram i dalje loto, ne da bi ja želeo pare, nego ovim školjkama ovde iza mene, ovim knjigama, ovim umetnicima, da ali je prošlo to vreme, ne možeš više nikome da pokloniš ništa. Ni detinjstvo, ni ništa. Tako da, ako me neko pita, ako mu treba neka kinta, lomio sam se, sam bio pijan, men. I poslao sam Bojani 61 evro za njen 40. rođendan, a ona meni kaže, nećeš verovati ko će mi napraviti dete. Oj, putjera. Ne u smislu ko će da napravi dete, nego. Ona pa želi ponovo da se rodi. I to je taj jedan duh koji nema, ne, mislim, Dostojevski, ili ne znam, mislim, duh se ne spašava. On se dočeka zagrljenim rukama, srcem, kurcem, ne znam čim. Evo, da ne bi bio izdajnik, ovo mi se ponavlja, naprimjer, 3 dana mogu da budem ništa. I onda pojavi se dan, evo, samo, ne, kažu da nije, kažu da Smirnov nije rusko, pa ne, ruska votka, pa kako? Evo opet, piče me ovaj desni lakat. Desna šaka me piče. Počeo sam da drkam sa levo. I ne ide. I onda odem kod moje lekarke. To je bilo pre jedno 30 godina. I zašto se ja svega toga sećam? Nije ni ovaj kanabis, oil, uzmem kao malu čokoladu. Nije ni piće, nego ljubav, bre. Čekao sam Bojaninu ljubav. Kad mi ona to rekla, ja se uplašio, sad će da
sad će da razbije laptop i... Međutim, reče mi... Ja, mi ne moramo da budemo zli. I onda... Ja se opusti bez Kube i bez Radojke i bez ljubavi. I... Ne moramo da budemo zli. A svi kriju neke svoje ljubavi. Rekao, kada si se zadnji put zaljubio, mislim, onaj. Pitam ovog Nemca, oprostam pepeljaru i onda ne mogu da... Ja, sve mokro. I pitam Nemca, pa kada si put... Karo, jel? On koliko sam se njemu dopao, ja sam pomislio, mada vidim Švajc, opet, ne znam, to na nemačkom, da ne kažem, dubi smajne švajne, ti... I onda me on zvao, ja odo, jako sam već bio smrznut. Znao sam ima da mi kaže nešto. I rekao mi ja, znači, posle 4 godine, znamo se, i on je, i ja, i ko zna, ja ga pitam, eto, ma ne uplaši, nego, tu zagaljaj, tu nešto, i on me pita, Da, ja ga pitao kad si zadnji put bio zaljubljen. A to sam sve ljude koje znam u životu pitao. I Peter mi kaže, u Meksiku, no, kaže, ja nisam imao odnos. A sam imao mnogo human touch. Koje dve školjke sa Kube. I ove su knjige. Koliko to snimaju? Sve će ostaviti na YouTube. I... Da, ovo je samo za javnu upotrebu. Evo, jedan čovjek koji je izdržao sve najbolje. I... Ja bi poželeo da Vučić pobedi, ja volim Srbiju, volim sebe, ja sam Srbin. Mi smo zdrava svest, sa ili bez vas. Tako da... Izgledam kao da će da riknem 6. marta, kad Vučić pobedi i kad ovi rasture Beograd.
A moja čerka, filozof, duh. Evo, ja sam se trudio da postanem duh. I kad su mi zabranili da idem na Kubu zbog virusa, ne znam šta se desilo. I onda šta se desilo, u Bojani se pojavi duh, taj moj men, naš. To je familija, naš duh. A ovo sve... I cimerke me voli, ne zna kako da mi kažeš. A inače, predivno, snima fotografije, ni jednu njenu fotografiju nije htjela da mi da. A fotke su otkidanje. I onda staviš malo duše, ne staviš malo duše, nego njima je duše. Ništa lepše od lepote. A priroda je lepa. Bojana je lepa. Slučajno sam nešto kvrcno, pa da ne pomisli da sam hteo da je zovem. Kad se desi, desi. A meni... Ja čekam da riknem sa čitulj. Viš? Sad ću zapalim ponovo. Možda će je popijem ovih pare. I onda se uvatim u jednom problemu, prije tri dana nisam pio, niti sam znao ko je Bojana, ni što ova cimerka, samo sam brinuo da ne zagori nešto tamo, da li ima toaletnog papira i čak ništa. Prođe me kriza ta neka, to su neke... Ne znam, ja mislim mentalne, to nema veze sa alkoholom. Ili, ne znam, pilulama za smirenje, kaže. Popiješ pilulu, to je moja keva. To je moja majka Dragica uvijek, od kad je znam što... Evo. A nisam je snimio, Aleksandra stoji tamo ispred televizora i krsti se jebe. I stalno je pila nekad nešto boli, stalno je boli, ali ja sam je verovao da je boli ranjena u obe noge, Čale ima ranjenu pet puta i onda oni se tako ranjeni karali. I onda kad kažem, pa me onda zabrane, pa nije do vas krivica, nego ko vas je napravio, njih optužite. Mamu, tatu, ovo. Pa to je ista stvar što vama, klinci, sada i to opet ponavljam. Moju sreću. Kad sam pitao rođenu čerku, a ona zna, Radojka zna, eto, Radojka zna sve o meni.
Ciborka se krsti. I ona me voli. E, šta? Moja živa čitulja. Da sam zatvorio krug, da smo. Mi se volimo kao familija. Duhovno. A tu nema veze Bog, ne znam, sistemi, ovoga, onoga. Meni se desilo sve. Znači, mogu da se napijem kao čovek i živela Srbija još 5 godina sa Vučićem. Pozdrav iz Toronta. I... sad ja, ono... znači, kad ja umrem, ovako ću, ne, pošto će me spavati, nego... neko treba da mi zatvori oči. Dobro. Idemo dalje. I ovo sam mogao da isečem ili ne znam šta da radim. Evo, ovo sam ja, ovo su dva mamuta, a ovo je za šta, 3 tečka. I ulazim u moju sobu i meni cimerka kaže, jel... još uvek pričaš sa Rodgersom. Aj, 6 sati. 15 ljudi. Ja njima kažem, je li ima neko? Oni sve kao snimaju. Eto, to sam ja. Kad ne vidite više ove, da mrdaju ove čarape, znate sa kojim zadovoljstvom snimam svoju čitulju, jeba. I sa kojim zadovoljstvom mogu slobodno da pijem. Čerka mi rekla, pa ako ti se pije, pije. Eto, doživio sam slobodu, zaboravio sve vas kao da ni ja nisam bio. Aleksandra me voli, moja cimerka. I ja volim nju i sve vas. Da, opet sam ovo, ja ušao sam,
Ove školjke tamo levo, desno, malo me zbunile. Ja volim sve vas, ali šta to? Gde će vaša memorija? Baš. A duhovne. Preći će u neko. I ova cijela priča, pa cijela priča sa Frederikom, ona je, ja mislim još neko treba da se pojavi u toj cijeloj priči, da mog scenarija. I... Kako pa, ja se mislim kamera od pozadi snima. I... Da, kaže, fokus ovde, ne, ajde, ovde će fokus, a. I... Neko mene ipak voli. Neko ipak vas voli. I to ide u krug. Samo treba izdržati. To mi je ovaj što mi je pravio te proteze, rekao je da kad budeš rekao I love you, ima da rekao, kaže ima da šišti, šta god da kažeš I love you, ima da I opet kažem za sve te moje prijatelje, ljud koje sam znao, vaša duša ide dalje. A za sve te, i oni znaju, ne ljude, oni i ne znaju šta duša. Tako da, srpska svest, u Torontu. Živi, imamo omladinu, imamo organizaciju mlade srpske komunističke svesti. Sviš? Pa rekao, ona ima, ne znam koliko godina, ova Ukrajinka, ne znam, pa rekao, gde ste bile do sada, jeba? Kaže, bili smo pionirke. Živjela srpska svest u Torontu, Žikica, svi živi i Peci posebno. Mislim, jebate, ba, kao da je poželeo to, jeba. Eto, eto, ajte, čao. Dobro jutro, Toronto. Ovaj muzičar je malo glasan, ali svira lepu muziku.